Kada je Srbija saznala za tužnu priču male Milice iz sela Bumbarevo brdo kod Knića, ova 13-godišnja devojčica nije ni sutila da će upravo Božić dočekati u novom domu i to bez bojazni da će se stari krov urušiti na spavanju. Imala sam samo jednu želju za novu godinu i evo ona se ostvarila. Čuda ipak postoje i dobri ljudi i zaista sam presrećna što ćemo konačno dobiti normalan krov nad glavom. Volim ja i onu moju staru, oronulu kuću, ali u njoj je duvalo sa svih strana i mogla da se sruši. Lakše mi je sada kad znam da sam sa ocem i majkom na sigurnom, izjavila je mala Milica. Porodica Vučković uselila se u stambeni prostor u Domu kulture u Bumbarevom brdu, ali to je samo privremeno rešenje jer je u planu da im se kupi nova kuća.